tu sam i ja našla. Dobro, Sara, šta će? Šta će tebi, ajde? Pa što? Nema taj. Sara, vrati mi Badjela da mi samo da mi Prije 10 ćemo biti gotovi. Ajde! Boja. Ajde! I ja ne vidim gol, dobro je. koliko je? Sara, postaviš. Ajde. Bravo. Dobro. Ako bude sutra, nek se to povadi. Kreći se neko, pa kreći se. Kreći se. Kreći se, idemo se kretati. Leđa, ideš. Ideš gola, šta se bojiš više, jebe, bojao se više, ima ih više. Naprijed, probaj. Tako je. Bravo, Tomi. Bravo, Krešo. Bravo, još Krešo, idemo, bravo. Jure, nemoj tako Samo se kreći. Bravo. Treći put u pobjedi u glavu, Hrvatska pobjedi treći put, neći. Janac. Bravo, Tomi. Zapravo sam ga snimam, ja gledam živo. Bravo, Tomi. Da ćeš tu. Evo je! Jesi žena? Makni mi se od kamere, molim te, Sara.